Stalnim apelima policije na opreznost u saobraćaju i poštovanje pravila pridružuju se iz gradske uprave, sve s ciljem što veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Za mere unapređenja bezbednosti saobraćaja, lokalne samouprave koriste i sredstva od naplaćenih novčanih kazni. Vi znate da smo mi do prethodne godine imali direktan prihod u budžetu lokalne samouprave u iznosu od 30% od novčanih kazni i onda se tih 30% sredstava koristilo za određene namene definisane zakonom. Pre svega tu je saobraćajna infrastruktura i to je iznosilo 50% od tih sredstava, dok su se ostala sredstva koristile za preventivno-promotivne aktivnosti, edukativne radionice, naučno-istraživački rad i opremanje jedinica saobraćajne policije. Ove godine, kažem, bitno promenjen taj sistem finansiranja gde sredstva idu najpre u budžet Republike Srbije, a onda se lokalne samouprave javljaju na javni konkurs koji je juče raspisala Agencija za bezbednost saobraćaja. Dakle, s obzirom da je javni konkurs tek juče raspisan, on će trajati otprilike mesec dana. Nakon toga postoji period koji je potreban za sklapanje ugovora sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, s obzirom da se ta sredstva trenutno nalaze na razdelu MUP-a u republičkom budžetu. Tako da ćemo mi aktivnosti, što se tiče konkretno Saveta za bezbednost saobraćaja, imati verovatno nekada od maja meseca. I dalje će aktivnosti biti usmerene i na radionice za sve uzraste, ali i u unapređenje saobraćajne infrastrukture. A to pre svega znači za neka dodatna saobraćajna signalizacija, pre svega u zonama škola i na mestima koja su identifikovana kao opasna mesta za ugrožene kategorije učesnika u saobraćaju. To su pre svega deca, pešaci i biciklisti. Mi ćemo se ove godine verovatno malo više posvetiti školama u seoskim sredinama, naročito onim selima koja su još uvek aktivna i gde još uvek ima dovoljno dece koje pohađaju osnovne škole, a te osnovne škole nalaze se u blizini nekih frekventnih puteva. Tako da ćemo tu razmotriti neka moguća rešenja postavljanja tehničkih sredstava za usporavanje saobraćaja ili eventualno neke dodatne LED saobraćajne signalizacije sa Doppler radarom kao što to postoji na nekim lokacijama u gradskom naselju. Tehničko regulisanje saobraćaja, koje je u nadležnosti lokalne samouprave, podrazumeva redovno održavanje ulica i saobraćajne signalizacije. Ako se, na primjer, pokvari semafor, za to je nadležno preduzeće Komunalac, kome je povereno održavanje saobraćajne signalizacije, kaže Rančić. Manje kvarove otklanja jedinica ovog preduzeća, a ukoliko postoji veći kvar, angažuju se ekipe izvođača radova koji je radio na postavljanju te svetlosne signalizacije, objašnjava Rančić.